Ja nisam iz Niša, ni iz Vladičina Hana, ja sam iz Beograda, ali rado dolazim u Pirot. Izvršni odbor Socijaldemokratske partije Srbije, kao što su moje kolege i koleginice rekle, nama su svi gradovi važni i svi ljudi isti podjednako važni, ali smo u ovoj kampanji osetili jedan jak impuls iz Pirota. Osetili smo da naš i videli da naš gradski odbor Socijaldemokratske partije Srbije Pirot vodi jednu dobru kampanju zajedno sa koalicionim partnerom Srpskom naprednom strankom i samim tim smo i mi tu da pomognemo našim kolegama iz gradskog odbora. Vidimo da su i kolegi iz koalicionog partnera Srpske napredne stranke zadovoljni. I ono što je koleginica rekla, ne radimo samo u kampanji, samo pred izbore, već ćemo nastaviti i posle izbora da pomažemo i da dajemo svoj doprinos u ostvarivanju ciljeva koje smo postavili u ovoj kampanji zajedno sa budućim gradonačelnikom gospodinom Vladanom Vasićem. Tako da gradski odbor Pirot ima punu podršku izvršnog odbora, punu podršku i našeg poslaničkog kluba i predsedništva stranke, tako da za sve dalje korake i za sve dalje akcije koje gradski odbor bude organizovao imaće punu podršku svih u stranci.